Evo nas ponovo sa vama, kad sam rekla Zvezda Granda, jedna Zvezda Granda koju ste jako zavoljeli, jer u njenom životu sve gala. Praktično sve onako kako treba da bude. Ona sama kaže za sebe da ima puno, puno sreće u životu. Ona se zove Teodora Toković. Dobrodošla. Bolje te našla i hvala ti na pozivu. Poziv stoji odavno, međutim nismo mogli da ga realizujemo. Imali smo prvo koronu, pa smo imali onako neke nepredviđene okolnosti. Ali... Zdravstvenih problema. Danas mi se desio isto jedan peh. Ja kažem, mislit ćeš da te zezam. Zaglavila sam se u liftu. Kako da. Si se spasla? Pa ne znam, nekako sam uspela ona vrata da otvorim, što je bilo jako rizično. Ti si rizično. Sama otvarala vrata? Da. Ja, rekao, ja se nadam pojavim... da ovo ne gledaju tvoje komšije koje... Ako se ne pojavim, rekao Ivana će misliti da sam neozbiljna totalno. Ivana će me ubiti, ne smem da poginem pre to. Bukvalno, da, tako da je. Dobro, ali to što si rekla da imaš sreće u životu, ali misliš da svako od nas ima anđela čuvara svog? Pa ja ne znam, negde ljudi kažu kakve su ti misli, takav ti je život. Tako, ja se negde time vodim, ja se trudim onako da imam pozitivne misli i uvek i kada mislim da negde nema nekog izlaza, uvek se nekako sve namesti. Evo danas izašla si iz lifta, a verovatno će bila koliko zvati majstora plus pola sata da majstor dođe plus pola sata zakasniš. Ne bi stigla sa našminkom, morala bi da uletimo onako bez šminke i bez frizure. Da pozdravim devojke koje su me sredile. Tako da, imaš sreću u životu, definitivno. E sada, koliko tome, što ti kažeš, kako su ti misle, takav ti je život, koliko tome doprinosi sport? Ja znam da ti redovno treniraš, nekad više, nekad manje, ali da si redovno u teretani. Pa evo, sad sam onako baš zaređala, što kažu. I trudim se, jeste, trudim se zaista da idem redovno i zaista nije ono džabe rečeno u zdravom telu, zdrav duh. Ja se super osjećam posle treninga. Nije to više, mislim, naravno, bitan je fizički izgled za naš posao, ali više prosto to psihičko stanje posle treninga. To me baš onako čini sreće. Pevači često pate od anksioznosti, pate od različitih nekih stvari koje se čine kao bolesti razmaženih ljudi kada gledamo iz perspektive domaćice, kada gledamo iz perspektive običnih ljudi. Mislim da se ne naljute obični ljudi, znamo o čemu pričamo. Vaši su problemi, isto problemi, ali su malo drugačiji. Pa ja mislim da je to jedna pošast današnjice, jednostavno da živimo u takvom vremenu gde je mnogo nametnuto svima nama, a pogotovo ženama, negde da smo i odlične majke i domaćice i da smo sređene i perfektne i da iz tog razloga i nastaju te neke anksioznosti. Ali opet kažem, isto moja jedna prijateljica, ona je nekad mi je bila profesorka glume, pošto sam se ja nešto kratko da glumim bavila. Vidiš, to nisi isticala, htjela sam da te pitam o tome. Pa nisam, to je nekako ostalo u senci zbog toga što je prevagnulo to pevanje i prosto sam ja nekako digla ruke totalno od toga i negde sam i zaboravila taj moment kod sebe. Ali publika je primetila da u tvojim spotovima imamo onako poprilično glumačkih deonica, da imamo tih nekih kostima. Da, pa nisam se ja još opustila i nisam dala ono što mogu i što planiram. Znači, najbolje tek dolazi. Da, tako je. Kako si se izborila sa tom anksioznošću? Si išla, pričala sa... Pa ja, kod mene se negde to odražava na taj način što ja volim da sve držim pod kontrolom i sad ako to sve nije kako se ja zamislila u tog momenta, mene hvata panika i histerija. Kako si onda preživala koronu u tom psihičkom smislu? Jer korona nas je sve zatekla da moramo da slušamo nekog drugog. Da, imala sam padova, normalno. Nama se prvo odrazilo na posao. Mi smo svi, što kažu, finansijski popucali. Mislim, tu nema šta. Mi nikakvu pomoć od države nismo imali. Mi smo prosto ono... neka totalno nebitna karika u našem društvu, i ako ja ne smatram da je tako, ljudi to smatraju kao neozbiljan posao, ali opet kažem... Ali svi slave uz vas i svi vas zovu. Da, sve te neke bitne stvari prosto eto, proživljavaju uz nas, ali šta da kažem, eto, izvukla sam se, ja se iz svega izvučem kao pobednik. Ja sam takva, jednostavno, koliko god da je teško, mada uvek ima gorih stvari, opet smo živi i zdravi. Ja sam i imala koronu. Ti si preživjela koronu? Jesam, da. Nisam htjela da pričam o tome. Svi smo nekako ćutali mudro. Bila sam kući mjesec i po dana. Što si ćutala? Pa ne znam, jednostavno... Nisi htjela da opterećuješ ljude ili nisi htjela da te ljude... Šta god da kažem u javnosti, to odmah sve novine pišu i nekako sam želela da... To je normalno da pišu. Pa znam, naravno. Od čega oni da rade? Ali sam želela, uvek se tako piše o glupostima nekim, ne znam, ono, razvod, bolest i tako te neke stvari. Mene to jako iritira. Pa sam čekala da prođe pa da pričamo o tome. Ljudi se okupljaju uvek oko negativnih vesti pre nego oko srećnika. Pa kao i komšiluk, kao i ljudi oko nas nekako. Svi se skupi, jao, nije ti dobro, jao, a kada je nešto lepo, kad kupiš stan ili izbaciš neku novu pesmu ili nešto, to je ono, mislim. To se podrazumeva. Da, ne komši crkne krava. To mora da ide kako treba. I naravno, dok ste vi uživali u numeri, nazad smo pričali o nekim ženskim temama i mislim da smo svi negde sada za vreme korone
imali veliko iskušenje kako da se ne ugojimo. Međutim, Teodora je smršala. Kako? Pa, mislim, dosta je vremena prošlo. Recimo, konkretno posle... Prvog talasa. Da, mislim, kad sam ja generalno preležala koronu, ja sam baš smršala i to nešto naglo. Da, korona je vrlo... Da, za 7 dana bukvalno sam se osušila. Bez apetita, bez... Jeste. Mislim, nisam... Prosto nisam kao neki prošla da sam, ne daj Bože, bila u bolnici, ali sam jako bila malaksala, jaka glavobolja, jedno 4 dana bol u kostima i tad sam recimo smršala pa sam vratila. E pa pitam te za taj deo posle korone, naravno da kad si bila bolesna si smršala, taj deo mi je jasan. Jeste, posle sam vratila kilažu, ne vratila sam. E onda sam počela da treniram, zdravije da se hranim, to se kod mene brzo vidi, samo eto da, što kažu, da izdržim ili onako treba malo vremena da se ta forma baš... Koliko je ta forma? 2 nedelje otprilike sve da prvi rezultati? Pa jeste, 2 nedelje, ali za neke konkretnije rezultate, za ono što ja želim sigurno treba jedno 5-6 meseci, posle da se to održava i to sam jednostavno morala da se pomirim da ne mogu da jedem šta hoću, da jednostavno mora da se vodi računa 6 dana, ona jedan dan sebi daš oduška, jedeš ko prase sve što voliš, pošto svi volimo da jedemo. Jel ti bude muka kad se tako, znači ono, trpiš, pa onda kaže... Pa to je psihički moment, više da. Kad se navikneš, tebi u stvari i prije imaš i energije i elana i manje ti se ispava i sve. Ali generalno to je psihički moment, kao ja sad bi pojela nešto i onda pojedeš to nešto i prosto posle ti nije dobro. Hoćeš da otkrijemo tajnu gledaocima oko toga kad bi pojela nešto da pojedeš ili da crkneš. Ako izdržiš pola sata, onda si spaš, ali samo pola sata. Jeste. Izdržiš pola, misliš o nečemu, radiš nešto. Treba se nalivati vodom, tako limunom. Ili vodom, ili da izdržiš prvih pola sata, posle toga ti se više ne jede to. Jeste. Postane sve jedno. Da, pa to je samo u glavi prosto. Eto, svime nam treba, što kaže, da proradi malo taj hormon sreće, pa onda... Pa onda neka čokoladica, neka limunadica, nešto. Kako se tvoj posao sada, kako se na tvoj posao odražava ovo što smo počeli kao ponovo malo da se vraćamo u tokove? Ja moram da priznam da se meni zaista nije puno odrazilo. Prosto radim koliko sam i pre. Ali nekako je sve to drugačije, malo skromnije. Konkretno sada recimo dosta radim akustične varijante, jer jednostavno ljudi... Pa za 30 ljudi, 50 ljudi, akustika je sasvim okej. Pa jeste, da, i prosto to sve nešto traje do 11, ljudi se tek tada raspištolje, što ja volim da kažem, opuste. Čekaj, kad počneš ako je do 11? Pa recimo oko... 8-9? 7-8, zavisi kako gde, nekad i kasnije. Mislim, sporije se skupljaju. Dok je bilo ono do 1, to je bilo okej, sad je malo problem. Tako da sam ja, ako mogu da kažem, da sam ja utorkom i petkom u restoranu Vrteška, to je početak Kalođerice, da ih puno pozdravimo. Oni stvarno imaju onako ozbiljno klopu i divan je ambijent i svi su divni. Mi se tamo zajedno fenomenalno provodimo. Naravno, ja to se podignem na najviši mogući nivo. Dobro, ali lepo što imaš stalnu gažu i što prosto nisi negde uslovljena da čekaš. Pa jeste, nismo se baš tu negde pronašli. Nekako smo svi, što kažu, istog senzibiliteta, pa to su stvarno onako... Divna jedna druženja, zaista. Predivno mesto i za svaku preporuku. Šta ti nedostaje u privatnom životu kako si postala poznata? Pa, tvoje kolege se žele, nemaju privatnost. Da, pa jeste, upravo tako. Ja nikad nešto nisam preterano iznosila neke svoje privatne stvari u javnost, pa samim tim me toliko nisu i što kažu... Ni tranžirali mnogo. Pa jeste, da. Ali generalno... Šta je sa komšilukom? To je prvo javno mnjenje. A smiješ da izađeš bez šminke, baciš smiješe? Pa ja izađem, ja nemam taj problem. Meni svi kaže da sam ja lepa i bez šminke, onako mislim uvijek sam skromna. To! To mi je jača strana. Tako treba da bude. Držim se, obzirom da sam ušla u 30. O, molim vas. O, sorry, ja sam ušla u 4. deceniju, da. Ja nisam znala da su godine sem za broj cipela nešto bitno u životu. Pa nisu, ali to nam je nametnuto nekako. Nekada je žena već od 40 bilo kao jo, kao 40, sad je to sad 40, te nove 20. To su najbolje godine, nemoj da te lažu. Da, pa nekako stekneš tu zrelost. A sa druge strane, opet izgledaš vrhunski, imaš svoje pare, tako da... Imaš svoje slobodno vreme, svoj novac. I ne tešimo se, to je zaista tako. Da, to zaista jeste tako, još pogotovo ako su se neki od nas ostvarili i kao roditelji. To je jedan dodatni bonus, onako kada vidiš da nisi samo živeo sam za sebe. Jeste, naravno, tu apsolutno se slažem. Tako da uopšte ne razmišljam o tim. Si pogodila novu godinu? Pa još uvek sam u nekim pregovorima, ali sve, ba naravno da ima, ali sve to, ja kažem, ja volim da kažem da sam zaista tražena i po svadbama i po klubovima, radila sam stvarno ozbiljne lokale po Beogradu
I to je za svaku pohvalu. Ja kažem, ok, ljudi mene znaju iz takmičenja, ali dok se ti ne pokažeš ili ja pevam zaista svašta nešto od Maje Berović i Senide i 90-ih do i pop muzike do nekih teških narodnjaka. Tako da ja sve pokrivam i onda nekako ljudi, naravno to je neki kvalitet i neko odmereno ponašanje, i opet znam i da napravim atmosferu i zato me ljudi i vole. Dobro, ali suštinski ono što smo pričali kad pričamo o Zvezdama Granda, ne možeš da budeš uopšte u takmičenju da uđeš. Da. Možeš da ti nešto možda malo bolje ide, ali suštinski ti moraš da znaš da pevaš sve. Ne, ja volim, da. Ja volim samo da naglasim da zaista tu ne mogu da prođu ljudi koji to je to. Nemaju talenta. Znači, jednostavno, ljudi misle sad kao neko je prošao, ima neku vezu. Mislim, ok, možeš ti... Da prođeš dva kruga, elementarno da ima, recimo, da ima talenta. I uz to, naravno, ako ima onako i neku ludačku energiju i neki svoj personality, onda je to dobitna kombinacija, mislim. Onda je to galega. Da, ali da znaju da bez talenta nema ništa. Znači, ako su gluvi... ako su gluvi za muziku, džabe krećemo. Yes. Da, džabe mašinerije, džabe što će nas podržati svi. Baš tako. I samo za kraj sam htjela da te pitam nešto što smo nas dve, slatko smo se ismejale na početku. Pričale smo o retrogradnom Marsu i retrogradnom yes. Merkuru. Molim te, šta nama, se ti razumeš u astrologiju? Pa pratim. Ja mislim da recimo da nas taj neki horoskopski znak, ono prosto da nas... Šta si ti u horoskopu? Jarac. O, znači teška bolja. Da, a u poznaku blizanac i to je definitivno istina. Ja sam jako tvrdoglava, uporna i istrajna, mm-hmm. to je neka karakteristika jarca. A opet, s druge strane, sad je taj blizanac proradio, ta komunikacija i jednostavno... Sada razbiješ komunikaciju. Flert i sve ostalo. neka, nisi živa i zdrava i uzbrdo brza, tako da... Tako puno sreće dalje, hvala ti. Hvala te.